300 miliona ljudi. Još 300 u riziku. Stotine milijardi dolara potrošeno svake godine. Popuštanje rada bubrega. Amputacije. Slepilo. Srčana oboljenja. Infarkt. 40 miliona smrtnih slučajeva svake godine. Ovo je dijabetes. Ovo je o tebi. Nije tvoj problem. Pogledaj okolo. Dijabetes. Invalidnost. Siromaštvo. Infektivne bolesti. Skupo lečenje. Diskriminacija. Urbanizacija. Manjak fizičke aktivnosti. Loša ishrana. Zajedno možemo ovo promeniti. Bolje urbano planiranje. Potrebno nam je pravo okruženje. Zdravi izbori. Potrebna nam je prava nega. Pridruži se. Bori se protiv dijabetesa. Sada. Kampanja Međunarodne dijabetološke federacije. Dijabetološki savez Srbije.